Joan, ja sam planirao da, bez obzira na rezultat, te zovem jer si i danas zaista uradio dosta, borio se, imali smo 16 razlike pa je to padalo. Ono što me plaši to je da kad malo stegnu odbranu na tebi i Duletu, a drugi ne razigrani ili mogu koliko mogu, i mnogo smo promašili ispod koša, ne mogu da pretpostavim da 22-12 može bude skok u prvom poluvremenu. Tako da, jesmo svi tužni, ali iz poraza se izvuče po nešto. Nema, to je definitivno sport. Mi smo njih tamo dobili. 9, oni nas ovde 6. Međutim, to je bilo previše od 2 mjeseca, 2,5 mjeseca tačnije. Oni su napredovali u tom periodu i mi smo u neku ruku. Međutim, eto, u ovom nekom periodu došao je neki pad forme naše ekipe. Kao što ste rekli, malo su nas ekipe i skautirale. Definitivno imamo taj problem sa tim skokom. To je već iz utakmice u utakmicu se ponavlja. Mi pokušavamo to da rešimo treninzima, međutim, kao što vidite, nama vidi se da nam fali još jedan igrač. Fali nama više igrača. Ali generalno klub je u takvoj situaciji da mi nemamo to fali nešto što nam tako treba da kompletiramo ovaj roster, da ima 10 igrača. Mi se tu krpimo sa tim momcima koji još uvijek idu u srednju školu, pa se oni jedne nedelje prepodne, druge nedelje prepodne, mi pokušavamo da se iskrpimo za taj trening. Nama trebaju ovak. Jest, nama, da, ova ekipa je, vidi se da su momci fizički su dominantni od nas, to se vidi na oko. I na kraju su bili borbeni. Jest, nisu se predali, pokazali su da su ekipa za play-off. Nisu se uopšte predavali, iako što ste rekli, na jednom trenutku bilo 16 razlike za nas i mi smo četvrtu četvrtinu ušli sa 11 poena razlike. Oni se nisu predali, dali su svoj maksimum i više nego zasluženo su pobedili. Idemo dalje, Johnny. Mi se okrećemo ekipi borca. Mi moramo da nastavimo da treniramo, da izvučemo pouke iz ove utakmice i iz prošle utakmice protiv Radničkog iz Kragujevca, koju smo iako dobili ovde, bilo je dosta loših stvari. Moramo da treniramo, da se okrenemo radu i da probamo da izvučemo ovu sezonu na najbolji mogući način što možemo. I ja ću to reći, ti ne moraš. Ako ovaj grad i ovaj klub hoće ozbiljan klub i hoće pobedu, onda ne mogu da pobede, izvlače dva igrača i eventualno ponekad još poneko. Nama su potrebni, ti si lepo rekao, nama su potrebni još 2-3 igrača da imamo roster kad se Zoran okrene da zna koga pusti. Generalno ove sezone nama uopšte nije cilj ulazak u tu košarkašku ligu Srbije. Cilj je stabilizacija kluba, ali to opet Dobro, ali ne na vaše zdravlje, ne na vašu muku. Mi, nas 3-4 igrači igramo 35 plus minuta, to možda sad ne izgleda strašno, ali problem će biti kad mi dođemo u neke pozne godine, to može da se odrazi na naše telo. Međutim, takva je situacija da evo Dušan, Miloš i ja, koji smo ovde, da kažem, pirotski zetovi, osjećamo se kao domaći igrači, mi hoćemo da damo svoj maksimum i mi i treba da igramo veliki broj minuta, ali ne može telo, prosto nama treba 10 igrača. Tako, bravo. 10 igrača nama treba i opet to nije garancija za ulazak u košarkašku ligu Srbije. Znamo kako smo igrali kad smo imali 10 igrača. Bela liga je najteža liga koja može da se igra. Neće veliki broj ekipa da se bori. Ovaj sistem takmičanja je takav da imaju pobjede koje ti znači, imaju porazi koji ti ne znači. I onda neke poraze ne prenosiš, a neke ili obrnuto, to uopšte nije poenta. Ali ono što hoću da kažem je da sa kompletnim rosterom i od 12 igrača niko ne garantuje taj ulazak, a za opstanak i za sezonu koja traje 8 mjeseci ne može da se iznese sa 7 igrača. Johnny, tužno ti je lice, vrati se životu. Ne, ja sam tužan zbog poraza. Tako je, zbog toga. Samo zbog nismo navikli ovde da gubimo. Svi mi moramo da sednemo, da razmislimo, ajde večeras nam je svima možda i vruća glava zbog poraza, ali svi treba da sednemo, da razmislimo ovaj vikend i da svako pođe od sebe, od svojih grešaka, pa onda možemo svi da sednemo i da kažemo ko šta ima, uz lep dogovor i uz dobar trening, sve može da se vrati na onaj kolosak na kojem je bilo početak sezone. Gore, momče, daješ mnogo, sve u redu, samo naprijed.